gospodo, pripremite se za u najavi fantastičan meč. Michel Andrade iz Golden Gloria stiže nam ove večeri I borit će se protiv Jovana Kosača. Pozdravimo pre svega momka koji će biti u crvenom uglu, a to je Michel Andrade. Michela, zamolio bih vas za jedan aplauz za momka koji nam stiže iz Holandije. U plavom uglu iz Family Fight Teama iz Herceg Novog stiže Jovan Kosac! Nije potrebao dugo, a pobednik gušenjem ili rear naked chokom je Jovan Kosac! Jovane, sačekaj malo, dobiješ pekar. Odličan meč. Ponovo završen u prvoj rundi. Siniša Čolević dodeljuje pekar pobedniku Jovanu Kosaču. Samo moment. Verujem da imaš nešto da kažeš novosadskoj publici koja te je zdušno podržavala. Da vam se zahvalim svima. Pozdrav za Family Fight. Da mi sad hoćete se upatiti s obom. Hrvci moji. Hvala svima. Uhvatio se rad u Family Fight Teamu.